Vonku s Filipom. Čofipo, šta je ova sva krvava? Ma, otkud znam. Daj, dođi vamo, kod njega, aj smirite se, kutim lopu. Aj, ne glupira se, dođi vamo, ajde. Pa to ne možete tako, blam, pa šta vam je? Jebao te sunce, šta bi da ste na mojom mjestu? Objesili bi se. Što plačeš, šta stjela ti da ti uzme? Dobro, daj, daj, pare, otići te neka. Dobro, nemoj sad cvilit, ajde, napiši šta hoćeš, da ćemo nekom da ti kupi, ajde. Ja neću ništa, da hoću samo vlažne maravice. Samo vlažne maravice hoću. Pusti, daj ovu tako. Pitaju je li se sjetila ova kurava Anita, što je 17 puta ušla jutro su rehab. Je se sjetila Anita, nije, sjetila se kurva. Ajde, doće, ajde, otišla. Ej, sad ću ja zvati. Znaš, te kurave. Što obitavaju ovuda, nisu se sjetile da joj kupe. Ajde, daj, mi će ja žali da ti kupi to. Šta ćeš ti čopi koga kolu? Samo kolu, nek mi ne kupuju takvi ništa, majko. Žona neka kupi. Ma ni žana isto, šta će ni žana? Žana isto jedno spadalo, najobičnije. Koje nije došlo da me pita. A vidim ima. God nije došao, kupujem cijeloj kući. Da me pita, taj mi ne treba ništa. Ja sam zvao Ozolu, poslao da pošaljemo Sauera, jer sam mislio da ti nije u prodavnicu zato što si bolestan. Zola mi kaže, rekao, Filip, neće ništa kupuje. Pa neću kući, neću da idem. Kupovine. Kupovine za cijeli tijedan, meni ne treba se. Bože ti, soka, ima, ćeš Valentine? Soka, mislim, uđe dve banane i dva soka i tako. Evo ti Valentine, Valentine je sebi kupila. Mene sjedi na zidiću, pošalji me. A? Pa dobro, možda veruješ, ja sad kupiš šta ti treba, jedno ti Valentina. Stani, dođi vam na vrata, zvoni je, daj joj par nekoj da ti kupi. Pa dobro, samo je zvoni, daj zvoni vam, daj ustani. Zvoni je mima, dok... A dobro, pa hoće kurac, neće niko, aj zovni, eto ti, samo stan na vrata i zovni je. Moje sad ti biti lijena, dođi do vrata. Baš ti para za sebe, si dao njima? Dao sam Saveru, on je 2000, neko pokupila kad sam bacio. Mi je kupio euro krem i 400, da vidite. Pa imaš još para, ti treba... Ne treba me. Pa daj me sebe... Ne treba, majke me. Ne treba me. Ili će mi kurac, onako ću ti ostaviti pare. No ne treba, sjedi ti iskulira, pa šta sad treba još ti ljudi zavati? Vjeruj mi da sam odlučio. Nema, nisam spavao i ovo ne mučio se nekako. Aleksandre, ustani, zoli Valentinu. Eto je tu kod govornice stoji. Valentina. A? Valentina. Valentina. Sve napravit ću 5 godina CZ, a tu ovo, zabele. U tebe napravit ćeš zemlju. Kaj će to nam je 2 dana, za jebanci 3 dana. Ne, ne mogu. 2 dana, za jebanci je 5 dana. Ma ne, preiskoda. Haušvicu. Samo ti nemoj ovo sa ženama sadjet, ovo. Maja i to da ti nije biš tako. A s njima uzimo i vozimo ih. Sad će vidi, sad će se oni početi svi dole ići. Boli nas kurac, sjednimo i podjebavamo ih. Šta nas boli kurac? Nemo, nemo postati. Nije mi dobro. Nije mi dobro, ja vidim, ja sam mračan, neđici. Titram sa ovom. Trebaju mi samo 2 pakovanja vlažnih maramica, 5 guarana, šećer, mlijeko, 2 jogurta, 2 čoko muslija i 2 Big Mixa i ništa više. Ali, ej, ali mi je sad nervozan, ja idem tamo. Ma uzmi slobodne pare. Kaži mi, Aleks, neke pare da uzmi, ali ima to. Koliko ti treba pare? Šta je ovo tu zminjen budžet ovdje? Odi vam. Odi uzmi tamo u onom čošku. Ne zapam ti. Jusim ti koga koga koji će. Ali ne idem ja, morat ću nekog da pitam da napravim spisak ovo Jarkis. Što ti imaš? Pa je bila sam već. Nema verzije. Može li da? Može, žensko si i tamo. Ja šta, treba samo idem. Kupio je za sve te pare, uzmi još tu 1000 dinara, ti. I za sve te pare joj kupi hranu, meni kupi samo 3 male Coca-Cola. Okej. Ja ću vas podavati, ne mogu.
biti ni vele tu. Ne mogu vjerovati, ovo miliona ne vrijedi, vjerujem. Ovo psihofizičko zdravlje narušavanje... Ma otkud zna razbijala tamo stakle? Bebica jutros, ova razbijena papu stakle, tamo legne u njeni se, bam, vani izađe van ovaj glavom razbija stakle. Misi ko ruke, čelo. Na mene mi ide na budi da ga previjam. Sve više na frontu, čovječe. Sve sam još ovdje, svi spriviti sam. Zvoni vam. Moja, kaki, ma ne pa mi da. Meni da to treba bi bio s Majom. Ne znam, brate, znate najbolje šta vam je činiti. Probajte prsto. Da, jebeno, jebeno. Sam u glavi da sam naš i oderan sam, ja znam da sam oderan ko konj. Razumiješ, za ove televizore pričke, materija.